I dobrodošli u moj novi vlog. Nadam se da ste dobro i da imate predivan dan. Odlučila sam da započnem novi vlog jer je sutra veliki petak, pa eto da opet zajedno farbamo jaja. Sutra moram da napravim i tortu za sestrin rođendan. Sutra je pravi rođendan, ali slavit će ga tek u nedelju. Taman, eto, torta će da odstoji ta dva dana i lepo onako da se spoje ukusi i da tada bude savršena. U nedelju je takođe Uskrs i mnogo se radujem što ću ga provesti sa porodicom jer ranijih godina nisam. Uvijek sam bila negde. Ono što radim sada jeste da hoću da sredim malo ove moje nokte koje sad izgledaju užasno bukvalno. Baš se zasitila ovako ovih bez ičega i rekao moram da im dam malo boje. Vidjet ćete, već neće to biti neka drastična promjena. Ja mislim da sam već pokazivala ove gelove koji ne sadrže toksične materije. Ali eto, mislim da ima mnogo novih ljudi na mom kanalu. Eto, pošto svakako sad radim nove nokte, rekao, hajde čisto malo da vam pokažem. Ja nisam neki profesionala što se tiče rađenja noktiju i gel laka, ali mislim da to nije nešto sad ni tako specijalno teško da se uradi. Definitivno je meni mnogo teže kad radim sama sebi nego kad radim nekom drugom. Uvijek mi kad radim nekom drugom, uvijek ispadnu bolje nego meni, ali eto, hajde vam pokažem šta sve koristim. Evo ovako, što se tiče lampe, ja sam je poručila sa neke Instagram stranice jako davno. I mogu reći da sam zadovoljna sa njom, ali mislim da nju možete svuda pronaći ovako i kod Kineza i svuda. Zapravo sigurno je kineska, nema šta to kad se poručuje preko Instagrama, mada bih vam ja savjetila da možda bolje kupite u Aleksandru ili negdje tako u tim specijalizovanim prodavnicama. Ja sam s ovom zadovoljna, ja je samo koristim i nekad kad mi neko dođe, ja odmah ajde da ti radim nokte i tako. To jest, na vrlo malo ljudi sam koristila ovu lampu. Zatim imam ovaj kao serum za uklanjanje zanoktica. Meni je dobar, ali ne mogu baš da kažem nešto detaljno o njemu jer nisam bila baš redovna u korištenju ovoga. Zatim imam ovaj skidač za noktica, ovo sam kupila u demu. E, ovo su ti gelakovi, zapravo ovo je baza i završni sjaj. Ne znam zašto neće da se fokusira, u pitanju su ovi oli gelakovi. Ja sam poručila to preko interneta, ali mislim da imaju i neku prodavnicu. Zatim imam ovaj jedan gel lak, ovaj moj je u nijansi Kiss the Bride. Obožavam ga i nekako ovo je neka nijansa koja mi retko kad dosadi, tako da sam se odlučila da danas nju nanesem na nokte i morat ću uskoro da sigurno kupim neki novi gel lak u nekoj prolećnoj boji. Potom imam ovu turpiju 80-120, nekako, ja uglavnom koristim samo ovo od 80, plašim se prosto nekako da ne uništim nokte. Vrlo kratko pređem s ovom stranom od 120, a ovo je primer i ono što mogu da vam kažem jeste da sam ja baš zadovoljna s ovim gel lakovima. Pre sam koristila naravno one iz Aleksandra, ali što se tiče kvaliteta stvarno nisam primetila da su ovi, da kažem, lošiji od onih, iako ne sadrže te štetne materije. Zatim ovdje imam ove jedne vlažne maravice, ovo sam kupila bukvalno pre par dana u demu i ne znam stvarno šta da vam kažem o njima, još nisam ih detaljno isprobala. I ono što još ovdje imam jeste ovaj moj puter za telo koji sama pravim od raznih nekih ulja, putera i tako dalje. Ono što ću ja da uradim kada završim nokti jeste da ću ovo natopiti onako u ruke, tako da onda ni ne moram da stavljam ono ulje za zanoktice i ostavit ću tako nekih 10 minuta onako da mi ruke budu onako lepe i mekane. Evo, kao što vidite, i ovdje stavim ovaj peškir. I mislim, kad završim, naravno, ako je, ne znam, ako vidim negdje je ono baš prljivo i treba da susijem, naravno usijem, šta mi je to 5 minuta, od mi je na krevetu nekako najlakše, pustim neki podcast, film ili muziku i tu mi nekako najlakše, ne mogu na stolu se ukočim, bukvalno ovdje na krevetu mi je najbolje da radim nokte. Sada ću da ih isturpijem, skinem zanoktice i stavljam primer, bazu, gel lak
i nakon toga ide završeni sjaj i eto, to je to. Da vidite kako su ispali nohti, ne znam zašto, ali mnogo lepše uživo. Nešto nije baš najbolje ovdje svetlo. Evo ovdje možda se bolje vidi, onako jedna lijepa, nežna boja. Ja volim ovako zato što mi ne dosade brzo. Ono što bih vam ja savjetovala jeste da obavezno namažete SPF. Ja nisam sada jer dugo nisam radila nokte i imam neki SPF od prošle godine, tako da moram da kupim uskoro neki novi i eto ga. Sestri tortu, naravno nije ništa zdravo, ona ne voli te stvari uopšte da jede, ona samo nezdravo. Ali eto, ukoliko nekako bude zanimao recept, može da mi napiše slobodno u komentaru, ja ću vam napisati. Ovo će biti torta sa belom čokoladom i šumskim voćem i mislim da će biti jako, jako lepa i ukusna. Završila sam sa tortom i krenula sam sada sa farbanjem jaja. Ovdje sam stavila 10 jaja da izbijelim. 5 ću ofarbati u soku od cvekle, a ostalih 5 ću sa njima ću raditi dekupaž, to jest samo ću lepiti ovako neke, da kažem, oblike na jaja. Znam zašto, ali nikada se nisam popela na kolu Gardoš, iako tu često šetam i stala sam u Zemunu, a nikada mi eto nije palo na pamet da se popnem. I eto, šetali smo i eto, odlučili da se popnemo, cena ulaznice je 200 dinara i mogu reći da vredi, da je lepo, čisto da se eto par minuta gore uživa u pogledu.
Isus Voskrese, ljudi. Znam da ćete gledati ovaj vlog nakon Uskrsa, ali se nadam da ste ga proveli u miru sa svojom porodicom. A danas je rođendan moje sestri, Sari, i ona mi je isprala ove pletenice. Jako su lute. Onda vidite samo malo. Razmišljali smo možda danas da odemo do Osijeka, jer je blizu, bukvalno odavde možda pola sata, pa ćemo razmisliti malo o tome. Doći će nam malo kasnije gosti, sećat ćemo tortu i dobila sam od sestre jagode da probam, jagode u čokoladi. Samo da ih uzim, Sara, hoćeš da ih dodaš, molim te. Evo ga, sad ću baš da probam, nikad nisam to jela, mislim nije to nešto sad specijalno jelo neko. Jagode, mislim u čokoladi, ali ja to nikad nisam probala, tako da ću da probam, pa nešto se... Jako je lepo, Sari stižu poruke. Odlične su jagode, ljudi, čujemo se kasnije kad počne žurka. Evo da vidite kako su jaja ispala. Nažalost, u putu su se slomila. Mislim da je možda jedno ili dvoje čitavo samo, ali evo da vidite ovo od cvekle i dekupaž. Samo što sam ovaj od cvekle. Naprimjer, neko je posle sat vremena farbanja, neko je posle 24 sata, neko posle par sati, tako da su ovo, kao što vidite, sva različita i jako lepa. Evo, izašla sam napolje da vidite kako izgledaju. Pa ko je poverio? S jedne strane ti, jedne strane ja. Evo da vidite kako mi je tata lepo servirao. I evo je torta što sam i ja pravila. Kupila sam u DM ove svećice, sad ću da ih stavim pa da ih pevamo pesmicu. Rođendan, rođendan, živela, živela i srećna nam bila. Živela, živela i srećna nam bila. Živela! Bravo! Nakon ručka odlučili smo da odemo do Osijeka i mogu reći da sam baš iznenađena prijetno ovim gradom. Mislim, pre odlaska sam i očekivala da je to, da kažem, razvijen i lep grad, ali stvarno sam se prijetno iznenadila, lepa je atmosfera, jedino što je kiša naravno počela da pada, ali mislim da smo šetali negdje sigurno oko sat, sat i po, malo pored reke, malo u gradu, kasnije smo otišli do tržnog centra, čisto je zato što je pala kiša, pa eto da ne odem odmah kući nakon tako kratkog vremena, a malo prošetali po tom shopping centru. I eto, kasnije krenuli putem kući.
da sam svratila juče do deva. Uzela sam Sari ovaj tortilje čips jer ona obožava dede čipse. A ovo smo u paru uzeli ovo neki sa paradajzom. I ovo je još jedna stvar koju sam uzela u šparu. Ovo je neka italijanska instant kafa. I da, uzela sam i ovo isto u šparu. Ovo je kao neki vegetrapis. Pa eto, čisto malo da isprobamo. Zatim ove pirinčane pločice, ali ove su sa metom i mislim da je to sastav. Pirinač i med, što je odlično, barem ja mislim da jeste. Samo da vidim da, evo, integralna riža, med i to je to, super. Ovo je, pa nemam pojma, bojno za neko ulje, bijelog luka, ja bih rekla. Potom, ovo je kombuča sa džumbirom i limunom, ja to obožavam. I uzela sam jedino ovo kao, ugao smesu sa, za kukuruzne tortilje. Imaju baš neke lepe njihove proizvode, ja sam eto odlučila da uzmem ovo i to je to što se tiče ovog šopinga. Nisam uspjela nikako bolje da namestim kameru, ali došla sam kući. Kao što ste vidjeli, juče smo malo šetali po recima, naravno jeli sladoled. Ako vas nekad put tamo nanese, da znate da obavezno probate sladoled u poslastičarnici Proleće. Jako lep dan smo juče imali i u Novom Sadu. Predivno je bilo, možda je vreme bilo onako, da kažem, promjenljivo, čas kiša, čas oblačno, stvarno. Što se tiče ovih par dana, vreme me nikako nije poslužilo, ali ja sam stvarno jako uživala. Dobila sam inače od sestre sako, koji je ona kupila bukvalno možda pre 2 godine u Sinseju i nije ga uopšte nosila, čak on ima i etiketu. On je iz Sinseja, bio je 1200 dinara, njoj je nekako veliki. Mislim, tako da kad ga je kupila, njoj se činio da nije, ali zapravo jeste, dosta je veliki, tako da ga je dala meni. A meni se stvarno dopada, možda baš i ne ide na ovu zelenu majicu, ali možda nešto ispod sve da bude crno, mislim da ide baš lepo. Možda i meni mrvicu malo velika, ali mi se baš nekako dopada kako mi stoji. I ja mislim da ću ovdje da završim ovaj vlog. Hvala vam puno na gledanju, vidimo se uskoro u nekom novom. Želim vam da imate predivan ostatak dana i vidimo se. Ćao!